Šok. Oženjeni Edis Fetić veliku pažnju privukao je vezom sa zadrugarkom Draganom Mitara tokom nedelje ljubavi u Zadruzi 3 saopštene drvetu mudrosti, te za dan zaljubljenih planira da Mitrovoj daruje prsten. Naime, drvo je saopštilo Fetiću da muškarci dobijaju priliku da osmisle iznenađenja svojim lepšim polovinama, a da će najoriginalnije biti realizovano. Svi muškarci dobit će priliku da iznenade svoju lepšu polovinu. Svako od vas će osmisliti neku ideju, a najoriginalnija ideja bit će realizovana. Da li ti imaš plan? Pitalo je drvo mudrosti. Pao mi je na pamet neki prsten, rekao je Edis. Ja mislio telefonski poziv, našalilo se drvo. Kad nema poziva, neka bude prsten, dodao je Edis Fetić. Detaljniji razgovor na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.